Jeste li mislili da je kraj našim mukama? Nije. Sad pravimo koktele jedan drugom. Ako ja ću napraviti njemu nešto, smućkajte od ovog svega ovdje što vidite na stolu, on će meni i... Znači, ako nismo povratili, sad ćemo 100%. Ajde ovako, koliko moramo popiti? Čega? Tu koktela. Pa, uspat ćemo pomalo i eksirati. Ne, napravi pola čaše i moramo sve popiti. Eksirati? Može. Ja. Jel može? Može. Ajmo. Šta ću? Ja ću tebi... Aj ti onda beri šta ćeš ti metnut meni pa ću... Ne, ja ću tako, aj jednu po jednu ću. Jel. Ne, Ma sam bolju ideju, šta sam zezbao sam sebe. Ja ću tebi, šta sam nam rekao da ne voliš? Šta na Olimpiju? To, hvala, to mi je nagrada. Hoću odmah uzeti? Ne. Dobro. Što god hoćeš. Pa mislim da odmah vratimo ovdje. Ja, pa možda moj... Ajde, uzmi. Lakše, usvućemo. Vidi se tko radi sa militražom. Ja sad ću ja prvi bira. Ajde. Ja ću tebi... Jao, znao sam. Dobro, ovo je šta? Ovaj ti se nije to svidio. Oho! Baš ti hvala. Malo se... Ajde, šta sad? Dobro. Gdje ti ona četvrnka? Ali jesi ti voda, malo, ajde, sad malo da zažestimo. Možda... Pepsi. Pepsi, dobro, znači ja tebi se Sky Cola. Dobro, ja sam rekao da ne volim Pepsi. Sky Cola je okej. Meni baš nije drago. Šta je ovo? Ne znam ni ja šta je to. Ovo nije Pepsi. To je sok od jabuke. Ja već, ovo je malo soka od jabuke s Pepsijom jer je neko popio. Da, recenzije. Ništa, onda kolu ćeš dobiti. Dobra je to. Ne. A tu je to. A dobro, ne mora A se. preuzet će ti Nećemo kola, se. brate, ajde. Šta još ima? To. Ne, to je Olimpije. Ne. U stvari, ne, ova jača. To smo ustanovili. Dobro, Jel to? O, brate, mili. Ja ću ti još malo samo da ti zapaprim nešto. Ako možeš. Nemoj se popišat u čašu, moram. Neću ostalo pretrpiti. Evo ga, četvrnka. Četak, nije, pa ja sam navikao na to. Čisto malo da razvaži, da dopuni. A ja, treba objaviti. Ništa, pa ne veze, nećemo sve piti. Ovako, prilike. Malo sam dirao mikrofon, vidite. Već me muka. Pa ovo mirše na Red Bull. Ovo miše na Red Bull i kolu. Znači, šta smo otkrili? Malo soka od jabuke i vode. Mineral. Nisam te gledao šta sam Ajde. Crkva da Bog. Živi. Daj, moram ja. Zamislite nas poslije svega ovog da povratimo u čašu. To je to. Inače, ovo snimam odmah Ja tako da je baš je ubitačno. nakon prošlog videa. Baš je, moram još malo da se uvjeri da je toliko lagano. Eto da naš prvi klip nisu mrtvi, možda izađe klip ipak su mrtvi. To bi bilo to. Ajmo, završava Sve ovo. znate kako ide. I kao uvijek. Pazite na zverke. Šta je ovo me toliko da vidim ja? Šta povraćate? Jel ovaj slanji? Bolje jesam. Može proći i ovi. Ali ovaj bolji, definitivno.